Knjižara novosti u svom asortimanu ima kompletan kancelarijski materijal, najveći izbor školskog pribora, dvoslojne, troslojne i plastificirane tapete kao i samolepljive folije, veliki izbor muških i ženskih torbi, torbi na jedno rame, cegjera za pijacu, putnih torbi i kofera kao i igračke, tricikle, biciklove, bazene i još mnogo toga. Vreme je za pripremu novogodišnjih paketića, a u knjižari novosti pronaći ćete najveći izbor najpopularnijih igračaka kako za dečake, tako i za devojčice po najpovoljnijim cenama u gradu. Na raspolaganju su vam plišane i drvene igračke, lutke vozila, kocke, društvene igre, mozgalice, puzle i još mnogo toga. U knjižaru novosti stigli su i kalendari za 2021. godinu, Pa tako ovde možete pronaći sve vrste kalendara, od onih jednodelnih, trodelnih i kalendara sa 6 ili 12 listova, do zidnih stonih i džepnih kalendara. A kada su motivi u pitanju, na raspolaganju su vam kalendari sa pravoslavnim svetinjama, srpskim običajima, prirodom, cvećem, životinjama, lovom i ribolovom, kao i svake godine najprodavaniji kalendari sa titom i dražom. Kalendare, kao i godinama unazad, u knjižari novosti možete kupiti po najpovoljnijim cenama u gradu, a sada je pravo vreme da sebi obezbedite kalendar za narednu 2021. godinu. Kada je u pitanju školski pribor, džaci u knjižari knjižari novosti mogu pronaći ultralagane školske rančeve. Za devojčice su dostupni rančevi sa omiljenim princezama i junakinjama iz crtanih filmova, a za dečake rančevi sa logom omiljenog sportskog kluba ili junaka iz crtanog filma. Sem ultralaganih rančeva, knjižara novosti u ponudi ima i anatomske rančeve, kao i rančeve 3 u 1 i rančeve sa točkićima, ali i rančeve za malo starije školarci i za one najmlađe koji još uvek idu u vrtić. U knjižari novosti pronaći ćete i veliki izbor školskog pribora po najpovoljnijim cenama u gradu. Na raspolaganju su vam drvene boje i flomasteri, tempere, vodene boje, Atlas i rečnici, veliki izbor muzičkih instrumenta, rotring pribor za crtanje i sve ostalo što je neophodno za školske dane. Pored širokog asortimana robe i najpovoljnijih cena, knjižara novosti svojim kupcima nudi i najbolje uslove plaćanja, a posebne pogodnosti imaju predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, bez obzira na to kom sindikatu pripadaju. Kupci sve potrebne informacije mogu dobiti i putem dobro poznatih telefona 521 644 i 533 438.